loše, kako dobre da produbim, kako loše da izgubim, šta da radim da ih sredim, kako da ih rasporedim. Tuti sa kapolu na glava, tuti s tim nisu prolazni. Dobro veče. Kakav je vaš utisak? Se sećate pre 10 dana ili pre 10 godina ili pre 100 godina beše ona strašna situacija, dakle, u jednom danu smo videli obraćanje predsjednika Srbije, nekoliko sati kasnije obraćanje premijera, bila neka dramatična smena policije, dakle, vrha policije. Šta to beše? Sećate se, pre nekoliko dana u ovom istom studiju smo pričali o tome da ništa ne razumemo. I bilo je troje ovde, niko ništa, koliko se sećam, zapravo tvrdili su da razumeju, ali niko ništa nije razumeo o čemu se radi. Pitanje su bila otkud Šarić, otkud Milo, otkud Beba, koliko se sećam, samo se jedan gost usudio da izgovori to ime, ni jedan drugi. Pa hajte da vidimo večeras. Večeras je u emisiji Utisak nedelje Vladimir Popović, direktor Instituta za javnu politiku, iznenada da se pojavio protekle nedelje u medijima. Dakle, da li se Vladimir Popović vratio u srpsku politiku? Da li je pogrešan utisak da se Vladimir Popović vratio u srpsku politiku? Da li je pogrešan utisak da je Vladimir Popović jednako neformalni savjetnik premijera Crne Gore, kao i premijera Srbije, pravi gost da odgovori na pitanja da li je utisak pogrešan? Večeras su emisije Utisak nedelje, Vladimir Popović, dobroveče. Dobroveče. Dakle, ja vas predstavljam kao direktora Instituta za javnu politiku. Tako je. A šta vi kažete o sebi u odnosu na svu ovu paniku koja vlada oko toga? Da. Vladimir Popović. Dakle, moram odmah da vas pitam, gledala sam one komentare na to otkud Vladimir Popović beba. I prvo, kako fali beba ovde? Večera su najavi, smo rekli Vladimir Popović je znao da nema bebe. Gde je nestao beba? Ne, ja nisam rekao da nema bebe, nego na pitanje vaše producentkinje kako da me predstavi, ja sam rekao onako kako i treba, ime, prezime i funkcija. Zato što uglavnom me predstavljaju već 13 godina kao nekog bivšeg, šta sam bio, direktora biroa. Mislim, razumem da je to medijima zanimljivo i interesantno, ali ja sam umeđu vremenu radio i neke druge stvari. Ali to samo po sebi odmah vuče gledanost ili vuče interesovanje. Što se nadimka tiče, također sam rekao, predstavite mi imenom i prezimenom. Nadimak je moj privatni, on nema nikakve veze sa nekim javnim delovanjem. Mene tako zovu prijatelji i meni je to drago. Ali korišćenjem nadimka u nekom javnom nastupu ili javnom predstavljanju u startu malo pojačava tu dozu tabloidnosti koju ja nisam želeo da imam. Dakle, to je razlog. A ostavio sam da možete da stavite. Dakle, nisam ja insistirao da ga nema. Je li tako bilo? Ja sam rekao... Apsolutno. Da. A što se tiče ovoga prvog pitanja, ako je pitanje odgovor na ovo što ste sad rekli i na zanimanje, pa ja mislim da je dobro da se kaže da smo vi i ja posredno dogovarali još prošle nedelje u sredu mogući intervju, čak i eventualno za onu nedelju otprilike. I da je tema bila tog trenutka jedna, da tako kažem, jeste, to je ova, ali to je bilo kakve su ove smene, zašto napadaju predsjednika vlade Crne Gore u Srbiji, koga napada, šta je to. Razlog, ajde i to da kažemo, razlog kako je došlo do toga je moja potreba da dam intervju danasu, jer sam video, razgovarajući s tim novinarima, da je i dobronamerni ovi koji se trude nešto da znaju, da ništa ne razumiju o čemu se radi. Vidio sam da veliki broj prijatelja to ne razume. Naš zajednički prijatelj koji je posredovao u ovome me je zvao da me pita, on je dobro obavešten, ali ni njemu nije bilo jasno. Ja sam njemu objašnjavao. I u razgovoru, sa njim, on mi je rekao što ne izađe što negde da kažeš. Ja sam rekao razmišljam. Onda se desio vaš i njegov razgovor, pa se to poklopilo. Dakle, ovo što se desilo od tad do sad,
je samo dodatak i bonus da bi gost u ovoj emisiji bio zanimljiviji. Dakle, od prošle srede ili četvrtka pa do sad desila se stvar koja dodatno može ljude da zbunjaju u Srbiji. Svakodnevno se ja nalazim na naslovnim stranama tabloida. Svaki dan je poneka nova tema otvorena. To je naravno delimično i posledica toga što ste pre 4-5 dana ili 6 dana najavili da ću ja biti gost, pa je to i pojačano sa te strane, od te strane odakle i dolaze ti tekstovi, ne bi li se moj nastup večeras dezavuisao i ne bi li ono što budem večeras rekao bilo protumačeno, pa da, ali videli ste ko je to i tako dalje. Tako da... Ok, hvala vam na ovom uvodu. Idemo na pauzu i vrlo se brzo vraćamo nazad, ali hvala vam na ovom uvodu. Dakle, ako bi pitanje bilo otkud beba večera sa utiskom nedelje, dakle, moj odgovor je, meni se to činilo zanimljivo. Vidim da se komentariše da ste iznajmili termin, to je jedino što znam da nije tačno, ali ne znam ni šta je tačan odgovor, a otkrićemo do kraja. Nadam se da ćete dati odgovore otkud bi večera sa ovde. Idemo na pauzu i vraćamo se brzo. Dakle, večeras u utisku nedelje, Vladimir Popović, direktor Instituta za javnu politiku sa sedištem u Podgorici i sa kancelarijom u Beogradu. Dakle, pričali smo, ako se preskoči početak, Vladimir Popović beba. Beba je izostala ovde sasvim slučajno, nema nikakve veze, ali hajde da vidimo ovako, čini se da je taj beba ta zajednička stvar i da je utisak da, kad se kaže beba se vraća u srpsku politiku, da beba ima neki, ne Vladimir Popović, nego beba, da on ima neku moć i neku strašnu snagu da zavede iz početka prvo Zorana Đinđića, pa onda, evo, prođeš godine, Aleksandra Vučića. Jeste li vi u ovom trenutku neformalni savjetnik Aleksandra Vučića ili šef biroa za medije Aleksandra Vučića neformalni? Da, ne, nisam ni jedno ni drugo. Niti imam bilo kakve veze i sa jednim i sa drugim. Čak mislim da postoje obe te funkcije. Savjetnik za medije je osoba koja se zove Suzana Vasiljević, a šef biroa ne znam kako se zove, to je onaj što se ne menja već 7-8 godina tu u vladi. Ako me pitate, ako je to pitanje trebalo da isprovocira da li imam neki kontakt sa Aleksandrom Vučićem, odgovor je da, imam kontakt sa Aleksandrom Vučićem. Koja je to vrsta kontakta i koliko je intenzivna vrsta kontakta, ako je i to pitanje? Jeste. Ona je, nekad ga vidim dva put nedeljno, nekad ga vidim jednom u 15-20 dana, nekad se čujemo 2-3 puta dnevno, nekad se ne čuje mesec dana. Ja, dakle, živim u Podgorici, ono što bi gledalaci trebali da znaju, i porodica mi živi u Podgorici, i baza mi je u Podgorici. U Beogradu sam otvorio kancelariju, ali otvorio sam i u Ljubljani. Sutra je svečano otvaranje, ali inače kancelarija postoji već mesec i po dana. Tako da ja provodim vreme i u Beogradu i u Ljubljani. To kad sam u Beogradu i razlog je zbog čega se viđam s njim, ili ako hoćete preciznije, od kad se viđam s njim, od kad to traje. Hvala vam što mi činite. Pa ne, ali pretpostavljam da je to. Dakle, možda je to intenzivnije od kad je kancelarija instituta otvorena u Beogradu, ali smo se viđali i pre toga. Kontakt sa njim imam još od vremena dok sam ja bio u vlasti. Održavao sam s vremena na vreme taj kontakt. Uglavnom su ti kontakti bili... Pa ćete reći, imate ga od 2000-te? Ne od 2000-te, ali recimo od 2003-2004. Pa kako 2003-2004? U kojoj ste vi bili vlasti 2003-2004? Pa tad sam napuštao, do 2003. sam bio u vladi. Mislim, do leta 2003. sam ja bio službenik vlade Srbije. Ok, ali sad kažete 2003-2004. Znači imali ste kontakte kad niste bili u vladi? Pa da, da, govorim u tom periodu. Dakle, imali ste kontakte u periodu, ako dobro povezujem, imali ste kontakte u periodu kad vam je Zoran Đinđić rekao aj čao, ne trebaš mi, pa ste se vi tad stružili sa Vučićem. Nije mi Zoran Đinđić rekao aj čao. Ne povezujete loše, nego imate pogrešne pretpostavke. Prvo, nije mi Zoran Đinđić rekao
aj ćao, to je priča koja je apsolutno netačna. Ja sam iz razloga, 1000 puta sam rekao, evo kažem vam ponovo, to su stvari koje su proverive. Ja sam bio u vladi u kojoj je radilo 500 ljudi, svi oni to znaju. Ja sam 2002. godine, kada sam saznao da je urednik Nacionala doveden kod Zorana Đinđića u kancelariju, Predrag Popović, da su ga dovela dva člana Demokratske stranke i da on sedi sa Zoranom, posle svega što je Zoran prethodno uradio i napravio, 50 naslovnih strana uništavanja Zorana Đinđića. Ja kad sam to čuo, ja sam otišao do kancelarije, skineo tablu, uzeo moju tašnu i otišao iz vlade. Znači, vi ste otišli, pazite kako je ovo... Ne, ali nije to ništa ekskluzivno. Ali pogledajte koliko je... Ne, zato vam kažem koliko je to jadno, senzacionalno. Znači, vi ste otišli iz vlade zbog... Kako ste rekli, kako se zvao taj čovjek? Urednik Nacionala Predrag Popović. To je samo... To je bio tako bitan faktor. Ne. Možda opet niste razumeli. Predrag Popović je bio urednik Nacionala, dnevne novine, koja je napravljena da bi uništavala vladu Zorana Đinđića. I član, ako se ne varam, Srpske radikalne stranke. Taj Predrag Popović? Ne, on je bio kasnije sa njima izdavao neki list koji se zvao Pravda, ali to je bilo mnogo kasnije. Ne znam da li je bio, mislim da nije bio tad. Jedina kvalifikacija tad kad je izlazio taj Nacional je bio što je blizak bio vojnim strukturama i što je bio izbjeglica iz Osijeka. To su mu bile kvalifikacije da bude urednik tog lista. Dakle, kap koja je prelila čašu zbog čega sam ja izašao iz vlade, ja sam inače već hteo da odem iz vlade. Da ne ulazimo u tu temu. Ja sam u vladu ušao privremeno, na nedelju dana, na 10 dana. Mene to nije interesovalo, ja nisam član stranke. Ok, dakle, ono što vi nama kažete, vi niste otereni, nego ste... Ma nešto ja vama kažem, to su činjenice, pa naravno. Dobro. To su činjenice, ali su važne. Ne možete da pravite konstrukciju na bazi pogrešne pretpostavke. Neću, nego samo sad zatvorimo da pričamo oko Vučića. Dakle, ja sam otišao iz vlade, vratio sam se decembra meseca te godine, vratio dok je Zoran bio živ, spremajući se da počnem da radim nešto novo. Jer me nije interesovalo da budem sekretar biroja i da se bavim zakazivanjem medija. Kako ste se vratili dok je Zoran bio živ? Kako sam se vratio? Lepo sam se vratio. Pa ne sećam se tog zajedničnog podatka. Pa ne sećate se zato što živimo u javnosti utisaka koje stvaraju grupe ljudi sa namerom da nekog diskvalifikuju. Ja sam sa Zoranom Đinđićem bio 2003. godine 15 dana za novu godinu u Brazilu na inauguraciji predsednika Lule i zajedno bili... Kako mislite da sam išao sa njim ako s njim nisam bio u dobrim odnosima? Vratili smo se zajedno iz Brazila, spremali akciju Svedok i borbu i obračun sa Zemunskim klanom. Razlika je u tome što mene nije interesovalo da budem sekretar biroa za komunikacije. Ja to nisam želeo nikada da radim. Ali je to bila eto nužda, ja sam se bavio nekim drugim stvarima, stvarao se haos, nisam mogao da izlazim na kraj sa novinarima. Imali smo različit koncept. Ovo oko Predraga Popovića je samo razlika u stavovima. Ja nisam odobravao da se sa čovekom koji napada vladu prave kompromisi, što su mi neki nudili. I to je razlog. Ali vraćamo se na priču oko toga... Dakle, kažete da ste se viđali sa Vučićem 10 godina unazad. Ne, nisam rekao da sam se viđao 10 godina unazad stalno. Rekao sam da poznanstvo između mene i njega postoji još od 2003. ili 2004. Videli smo se nekoliko puta, dolazili smo... Gde ste se videli? U Monjumentu, na primjer. Ja sam stalno sedao u Monjumentu, to je kafić pored vlade. I on je tu dolazio, ne znam iz kog razloga. Ja sam tad sedao sa Čedom, sedao sam s ljudima koji su se bavili politikom. Ja nisam nikad se bavio politikom. On je dolazio, to su bili kontakti, zdravo, zdravo, kako si, šta. Glavni kontakt koji smo napravili je bio posle insajdera. Tražio je da se vidimo. Kad je čuo da sam ja o insajderu nešto pominjao o Tomu. I tražio je da se vidimo, da me pita šta sam to ispričao. A niste ga nešto pominjali, nego ste ga pominjali veoma značajno. Dakle, pominjali ste da je Tomislav Nikolić, kako ste govorili u Insajderu, da vam je to govorio Jovica Stanišić i da je on lično svojom rukom, citiram vas, 10 do 15 baba u Antinu prvo ubio, a potom bacio u bazen. Dakle,
To ste vi lično govorili pod citatom. Ajde za one gledo... Naravno, ali dalje ovako. A govorili ste i da je Vučić zajedno sa Šešeljem igrao šah sa Dušanom Spasevićem. Tako da pretpostavljam da mu i to bilo zanimljivo da vas pita. Ne, ne, nije me to pitao. Nije ga to bilo zanimljivo da pita. Pitao me samo to oko Tome Nikolića. Dakle, za ljude koji ne znaju i koji to nisu pratili, koji nisu toliko u to uključeni, i za gledalce koji sam gledio, da bi bili precizni, ja volim da budem strašno precizan, ja sam pominjao Tomu Nikolića prilikom snimanja Insajdera, i to nije emitovano prilikom ona dva emitovanja Insajdera. U trenutku kada sam odgovarao na pitanje Brankice Stanković, kakav je bio odnos između vlade i Jovice Stanišića, kao primer manipulacije Jovice Stanišića. Znači, ceo jedan deo koji prethodi ovome što se sad pominje, babe, pucanje i tako dalje, postoji. Gde ja kažem, kao primer manipulacije u vreme dok mi izbacujemo Šešelja iz Skupštine, u vreme dok Šešelj organizuje demonstracije ispred Skupštine zbog hapšenja Miloševića, pravi incidente u Srbiji, Jovica Stanišić me zove i pita zašto se obračunavamo sa Šešeljem. I kaže, zar vam nije bolje da ih rasturite tako što možete da pokažete da su korumpirani i daje mi kasetu gde su neki osnivači Srpske radikalne stranke uzimali novac, o kojoj sam pominjao i koji sam ja dao. Da. I zašto ne krenete na Tomu, ima u službi za Tomu i ispriča to što sam ja rekao. Dakle, ja nisam u emisiji pričao, ja znam, ja sam video, ja sam utvrdio. To je mene pitala i Nataša Kandić. Ja sam to i Nataši Kandić rekao. Pa me nije zvala na suđenje zato što ja ne mogu da budem svedok toga. Dakle, jedna je stvar, da li sam ja, pošto vidim da se to sad pominje... Ok, znači namešteni ste. Kako mi ste namešteni? Izmanipulisani, vi sad nama govorite to. Vi ste izmanipulisani, vi ste to izvučeno iz konteksta, vi ne. Ste to samo govorili u kontekstu kako vas se manipulisao Jovica Stanišić. Tačno. Sam nešto loše tačno. Razumela? Ne, tačno. Okay, naravno, znači vi ste ali bili se izbacuje prvi deo, zato što su mene posle, okay. posle te emisije, dakle, to nije emitovano u ona dva nastavka, to nije emitovano iz razloga što autorka nije emitovala. Razumem. Ali su me zvali novinari iz inostranstva i rekli da li je tačno da ste rekli da imate dokaze da je Toma Nikolić nekog ubio. Ja sam rekao ne, nisam ja rekao da imam dokaze, dakle, meni dokaze. Jovica Stanišić je pominjao da u službi postoje dokazi. A ja sam to govorio da bih pričao o metodu njegove manipulacije ka našoj vladi. I to je stvar koja je jasna kao dan. I šta danas mislite? O tome? Šta danas mislite o tome? Je li vas Jovica Stanišić manipulisao neviđeno ili je možda bilo u tome istinu? Ne, ne, samo malo. Prvo, ja sam u toj emisiji, u toj emisiji, pre 10 godina, njega prikazao kao čoveka koji je manipulator. I sve što sam o njemu rekao, rekao sam da je manipulacija. Što se ovoga tiče, što me pitate, Antina, pa što imam ja da mislim? Pa vođena je istraga u Hrvatskoj. Pa zar ne mislite da bi Hrvati našli i radosno dali to da to postoji? Zar, ja, sad je važno šta ja mislim ili ne mislim, rađena je istraga... Ne, ne, nije bilo moje pitanje šta vi mislite, da li je Toma radio to ili ne, nego šta mislite o sebi u kontekstu toga šta ste sve govorili... izjavljivani na bazi kažete toga što danas govorite, sam... pa ja sam to govorio ne, zato što sam manipulisan i pa zato što sam citirao Jovice Stanišića, zato pa što sam... Pa da vam kažem, evo ja okay. vam kažem. A šta je bilo sa Vučićem i... Koje... Dobro, šta je bilo sa Vučićem, Šešeljom i Šahovom i Dušanom Spasevićem? Ništa. Jeste tu izmanipulisani ili šta je bilo s tim? Zašto sam to rekao tada? Da. Zato što mi je to tad rečeno tako iz službe bezbednosti. Pa jeste manipulisani, jeste proverili to među vremenu? Da li sam proverili? Naravno da sam proverili. Kako nisam proverili? Pa to je provereno tokom Sablje. I šta, nisu igrali šah? Igrao je Šešelj. A nije Vučić. I Dragan Todorović. Pa ne znam sad da li je igrao, da li je vodio Šešelj nekad i Vučić da igra šah ili ne igra šah. Mislim, stvarno vam kažem, to je potpuno... Pa ne, čekajte, samo vas pitam, to vam ništa nije bitno. Šta mi nije bitno? U ovoj novoj rasporedu snaga, gde, evo, kako smo počeli. Da. Dakle, vi ste nekako... Tu ste, kao, bili ste sa Đinđićem, pa ste sad sa Vučićem. Dobro, pa šta je to? Sa tim istim Vučićem o kome ste govorili to. Znači, neko vas je lagao da je Vučić to i sad ste vi sa Vučićem na bazi čega. Znači, čekajte, to je nebitno. Čekajte. Da li igrao šak, nije igrao šak. Ne, ne, samo malo, samo da li skidu table, nije skidu table, nebitno skroz. Nego je bitni neki viši interes koji. Ne, ne, čekajte, prvo ovako. Nemojte da mešamo skidao table, ne skidao table, igrao šak, ne igrao šak. Dakle, vi mi niste dali priliku da ja kažem šta ja tu radim. Evo, dajme.
Pa ne, ali ne dajete mi priliku. Ja sam počeo da pričam odakle ga poznajem, nisam vam rekao kako ga poznajem. Vi ste me već počeli da napadate da na to što ja inače čujem da postoji neka kao ja sam nekog izdao, nisam izdao. Ne, ne, dakle, ja sam počeo da vas pitam, a vi to možete zovete napadom. Ja vas samo pitam. Pa dobro, sve jedno. Mislim, okay. Ne mislim da je to nešto dobro. Neprijatno, nego kao dobro. Napad, ja kao pitam. Figura. Nije to ništa ružno. Ne mislim ja, niti mi to smeta. Ja volim takvu vrstu razgovora. Dakle, hoću da kažem sledeće. Priča o tabli, ne tabli, Vučićevoj prošlosti, ako je to tema, ako o tome treba da pričam, ja sam došao da objašnjam šta se dešavalo u Srbiji, kakva veze ima Milo, kakva veze ima policija, kakva veze ima s mene. Ali ako je tema... Ali da bismo došli do toga, moramo da vidimo na bazi čega da vam verujemo. Aha, meni na bazi čega da verujete? Pa mene ste valjda pozvali da mi verujete na bazi toga što sam u prethodnih 13 godina, 5 ili 6 ili 7 puta, kad god sam izašao i šta god sam rekao, sve je potvrđeno da je tako, bilo da se to desilo posle mesec, tri, pet ili 10 godina. Znači, vi ne možete da nađete, sad mi kažete, tad ste govorili tako, kad sam govorio. Evo, sami smo došli malo, ma zajedno smo došli u ovih prvih pola sata na tu temu. Ma nije temu. Tačno, to dakle, je... Dakle, izmanipulisti ste od Jovice Stanišića, ma znači, govorili ste nešto... Ma nije tačno, ali to radite na silu, da vam kažem. Dobro, okej, okej. To je na silu. Ja sam u toj emisiji to izneo kao primer manipulacije. Okay. Taj prvi deo primjera manipulacije se ne koristi, nego se koristi ja sam to rekao. Pa nisam ja bio on tim. Pa dobro, ali divno, evo našli smo se večer, znam to, objasnite. Pa ne, ali ja vam objašnjavam, ali va... ne, zato vama je zbog ja dinamike emisije ne. Zanimljivo da pokažete da ja nisam principilan. Nije tačno. Ne, meni je zanimljivo da vi kažete zašto, nam, zašto smo imali utisak da niste bili principilni, sad ste nam rekli. Tačno, evo, ne, ja ne, bio sam principilan. Ja sam sa Zoranom Đinđićem. Najpametnijeg čoveka na svetu, sa Zoranom Đinđićem. Beba Popović je neko navuko. Nama je to ma dosta niko zanimljivo. Ma nije me niko navuko. Pa šta, da vam kažem, da, nas je neko na, da me je neko navuko, onda bih ja, 2001. godine, kad je meni to Jovica Stanišić pričao, onda bih ja to rekao Zoranu Đinđiću ili Goranu Petroviću ili nekom i mi bi pokrenuli istragu protiv Tome Nikolića. Mi to nismo radili. Iz kog razloga? Iz razloga što je to bio jedan od njegovih stotinu balona upućenih ka nama kako bi on vukao konce i dalje bez obzira da li su neki ljudi došli na vlast ili nisu došli na vlast. Dakle, o tome uopšte potpuno vam je pogrešna ta tema da sam ja tu bilo šta pogrešno rekao. Ajte na vašu sad. Što se tiče... Evo ajde sad da kažem... vidimo šta je vaš danas argument da podržavate i tu vlast. Evo sad ću da vam kažem. Dakle, sa Zoranom Đinđićem sam bio prijatelj. Prijatelj. Sa Zoranom Đinđićem sam delio iste političke, lične i svake druge stavove. Privatno se družio. Živo s njim i s njegovom porodicom. Podržavao sam ga iz strasti, iz želje i zajedničkih ideala. To sam radio u politici do 2010. godine. Od pre Zorana Đinđića, od SPO-a, od kancelarije Karađorđevića, od Vojislava Koštunice, od Demokratske stranke, od svih frakcija Demokratske stranke do 2010. 2010. sam rekao, kraj, nije ovo za mene, ne interesuje me, neću više, nema strasti, nema emocija, gotovo, nema politike, sve je izgubljeno, okay. Kraj. Kad prelazite na Vučića? Ne. Znači, 2010. donosim odluku da me više to ne zanima na tom nivou. Interesuje me, okrećem se drugim stvarima, pravim porodicu, pravim se, krećem u posao i počinjem da radim nešto što ima veze sa nečim što se odnosi na vlade. U međuvremenu se dešava da na vlast u Srbiju dolazi Vučić. Ako ćemo i o tome da pričamo, a možemo o tome da pričamo, ja sam bio jedan od onih koji je učestvovao u borbi protiv Borisa Tadića i njegovog režima 2012. godine. U borbi u smislu beli listići, glasam za Tomu, protiv, žvrljam, čicam, čitrgliš. To ste već govorili javno, ali sad ja moram da vas pitam, da li samo u toj borbi, da li ste, to pohvalili ste se već u nekoliko intervjua time da ste vi bili jedan od tih koji su učestvali u toj borbi da Boris Tadić i Demokratska stranka ne dođu na vlast, ali ne da ne dođu, pitanje... da izgube vlast. Da izgube vlast. Da izgube vlast. Okay. Da izgube vlast koju su iskompromitovali. Ali da li ste učestvali u tome, da se malo vratim unazad, da li je bilo te vaše, kako se to kaže, moći medijskog to. Maga ili vaše inteligencije ili ne znam čega, i u tome da se razbije Srpska radikalna stranka i da se napravi Srpska napredna stranka. Da li ste učestvovali u tome? Kakvi? Evo to vas pitam. Ma kako, nemam veze s tim? Pa čekajte, pa to je radio Boris Tadić i njegovi ljudi. Pa vi znate da sam ja tad bio neprijatelj. Pa ja nisam živeo u zemlji. Znači, ja to sam... se moraju da živite u zemlji.
čak i bilo poželjnije da ne živite u zemlji. Pa ne, ali nisam živio, ne, ali da bio sam van zemlje ne zbog toga što sam imao centar u Beču ili u Nasi, odakle sam kontrolisao, nego iz razloga što u zemlji nisam mogao da budem. Ja sam oteran iz zemlje od stranke demokratske koju sam godinama pomagao i ljudi bliskih Borisu Tadiću i vama iz vremena reklame i tako dalje. Oterali su me, naterali su me da moram da odustanem od firme, da prodam firmu, da napustim zemlju. To, ako pričamo o demokratskoj strani, o podeli Srpske radikalne stranke, znam možda malo više od vas, možda čak i malo manje, ali znam da je to bio projekat Borisa Tadića i ljudi bliskih njemu. A čekajte, ovo što Šešelj pominje nekakvog francuskog špijuna, bliskog prijatelja Mila Đukanovića, nekakvog Dažara ili kako se već zove, koji je učestvovao u toj stvari, ili vam to išto znači? Ali da vam kažem, valjda ćemo da uozbiljimo emisiju, nećemo pa ne, da komentarišemo šta Hannibal Lektor priča iz Haga, stvarno, mislim, nemam nikak, ne znam, ja znam ko je čovjek, nema čovjek nikakve veze, to je nivo gori nego ovi tabloidi, stvarno, šta je on govorio, neću njegu uopšte, stvarno neću da komentarišem. Okay, nikakve veze nemam sa Srpskom radikalnom strankom, nikakve veze nemam sa njihovim rascepom, nikakve veze nemam sa stvaranjem Srpske napredne stranke, nikakve veze nemam sa njima, osim što sam aktivno učestvovao da Boris Tadić i Demokratska stranka izgube vlast koju su iskompromitovali. Ali, dakle, neću vam poverovati, ne ja, ja bih vam vrlo rado poverovao, ali neću vam poverovati u ime svih gledalaca, da ste vi to radili tim nežnim metodama na bazi da ste vi bili beli listić ili niste bili beli listić. Kažite sad šta ste radili kroz medije, kroz sve mehanizme koje ste imali da ih slušate. Ajde da pričamo o činjenicama. Znači, govorimo o periodu 2012. godina, kraj 2011. početak 2012. godine, je li tako? To je period kad izbori su bili u maju 2012. godine, je li tačno? Tačno. Znači, pričamo o tome šta sam ja radio kroz medije u periodu novembar-decembar 2011. do maj 2012. godine. Da vam kažem, ako se sećate, ali ja mogu sad da vam navodim jednu po jednu stvar. Nije postojao medij koji nije bio kontrolisan od kabineta Borisa Tadića, od Jasmine Stojanov, od Nebojše Krstića, od raznih drugih timova. To je bio period kada su se štampali i izdavali nedeljnici koje su plaćali Bugićević, fabrika akumulatora, odjedan put on postaje vlasnik, kako se zove, ono, novi magazin ili tako dalje, nedeljnik. To je period, podsjetit ću vas, kad 2011. godine, ako se sećate, evo i to ću da vas podsjetim, osoba koja je vama bliska, pa ako meni ne verujete, valjda verujete njemu, iz mreže, Zoran Ostojić, dramatično zakazuje u decembru mesecu 2011. godine ispred LDP-a sastanak u Skupštini i kaže LDP hitno traži da se otkrije zašto je Kurir kupio Politiku, Večernje novosti i Dnevnik. Skandal, ko stoji iza toga, ko je Bjelo Petrović, kakve veze ima Rodić Kurir, otkud njima, zašto je Vac? Znači, to je period dešavanja kad nije postojala mogućnost da u tim novinama ja objavim čitulju. Meni su čitulje zabranjivali u Politici da objavim Bilji Vučo pokojnoj, jer sam napisao unutra hvala ti za borbu protiv ovoga i što si mi spasla život ovde. To mi nisu davali. E sad zamislite vi, u toj atmosferi, vi to znate, pa nije to bilo ne znam koliko davno. Znači, u toj atmosferi sam ja neprijatelj Borisa Tadića. Jer kod vas bio u nekoj emisiji prva stvar koju je počeo da komentariše moj institut. Znači, čovjek bio predsednik 8 godina, bavio se tim. Znači, zamislite vi da sam ja sad, kako sam ja to radio, preko kojih novina, preko kojih medija, mislim, je li to komplikovano da se uzme press clipping, da se pogleda kako sam ja tretiran tad u tim medijima i da sad razgovaramo na temu da li sam ja stvarno tu nešto radio ili nisam radio. Apsolutno ne, apsolutno ne. Da li bih radio da sam mogao? Pa naravno da bih radio. I ajte samo, tamo vidi se onu kartiju to ne reklame. Ne vidim ja, to je iz mojih ajmo, leđa. Ja vidim, ali samo da zatvorimo ovo. Otišli smo ovom onamo, ali ajte zatvorite ovaj krug. I onda vi sretnete Vučića. Ne, i što se zaljubite rekao sam u njega? Ovo. Ne, ovako sam rekao. 2010. godine kažem kraj, gotovo, dosta, nema emocije, nema stranaka, nema razlike, svi ste isti, gotovo, ne interesuje me. Interesuje me na nivou građana da nema više Borisa Tadića. Okay. I jedino što... Svi ste isti, ali Vučić je bolji. Samo malo. Naravno da mislim. Što? Ma naravno da mislim. Pa čekaj, ali da mogu da vam kažem u dve sekunde. Čekajte da kažem prvo. Zašto sam rekao da je bolji? Mi smo mogli da biramo 2012. godine. Da li ćemo dati još jedan mandat Borisu Tadiću i njegovoj demokratskoj stranci i njihovoj pohlepi? Ili nećemo? Rekli smo nećemo.
Jedinu opciju koju smo imali s druge strane je bila ona koju nam je on ostavio. On nam je 8 godina ostavljao mogućnost. Glasajte za mene, finog, lepog, pametnog, zgodnog, ili za ovoga koji je u kampanji 21 dan vojvoda i smejava, nepisme, nema škole, ovo ono, a čim se završi to, a on ima 2 miliona, 3 miliona glasova, to je divan gospodin i tako 4 godine. Kad mu to treći put nije prošlo, pobedio je onaj koji je jedini mogao da pobedi. Kao što su pobedili SNS, jer je sve druge uništio. Nije dozvolio u tih 8 godina da se stvori neka politička partija koja bi možda mogla da bude alternativa njemu. Pa da su građani 2012. godine mogli da kažu, imamo Demokratsku stranku koja je kompromitovana i ne želimo ih više na vlasti, imamo SNS očišćeni, ali za nas nisu dovoljno, a imamo ovu treću stranku, ne znam kako se zove, LDP, VRB, BBB, nije ni važno, hoćemo... Ne, to Boris Tadić nije dao. I onda sam sad ja kriv ili su ti ljudi krivi što je on to pobedio. Ma nije niko kriv, šta vam je? Samo da vam kažem, za razliku od onih koji su belim listićima bili protiv Tadića, pa su se iznenadili kad su videli SNS. Ja se nisam iznenadio, ja sam to znao da će biti. Ne može, i kad imate raskrsnicu, idete levo ili desno i niste otišli desno, ne možete posle 100 metara da se čudite. Ajte da se vratimo na ono što sam vas pitala. Dakle, šta je, u čemu je vaša neviđena zavodljivost? Dakle, ma ne, ali nemojte da dodajete stvari, nemojte vi sad da tumači. Kad sam ja rekao da je to neka neviđena zavodljivost? Ja sam rekla. A kako ste osetili to? Vi ste nam rekli da ste sa Vučićem, povrme se čujete telefonom, povrme se ne čujete, povrme se sviđate, povrme se... Pa eto, to vas pitam. Pa, pitajte me, ali nemojte unapred da vi... Ne, pa vi me demantujte, izvolite. Pa dobro, vi dignete nivo praga, pa onda ja spuštam. Izvinjavam se, nisam razumeo. Da vam kažem, dakle, oni su došli na vlast zato što je to omogućila Demokratska stranka. Nije niko drugi mogao... Što vas zove Vučić u životu ikada? Što vas zove Vučić? Zbog čega vas zove Vučić? Rekao sam, počeo sam malo pre to da vam pričam, pa ste me prekinuli. Moji kontakti sa njim počinju od trenutka od kad sam otvorio Institut za javnu politiku, koji se bavi poslovima i stvarima koji su direktno povezani sa vladom. Direktno. Znači, ljudi koji su u institutu i osnovni cilj rada instituta, kao regionalnog, i u Podgorici, i ovde, i u Ljubljani, i u Sarajevu, što ćemo otvoriti do kraja godine, je intenziviranje i pojačavanje, osnažavanje procesa eurointegracije tih država. Tu vidimo svoj interes zbog toga što se tu nalazi novac. Ja vas pitam to. To se radi sa vladama. Znači, Vučić vas zove što? Naprimjer, citirajte nam jedan poziv. Vučić vas zove zašto? Kaže zdravo, bebo, idi da te pitam. Ne, ne, evo, poslednji put me je zvao pre, ne znam, nekoliko dana da pita da li mogu da dođem i da prisustvujem, imao je neki sastanak sa jedno četvoro, petoro ljudi. To ima veze sa njegovim odlaskom i putovanjem u Nemačku, Brisel i tako dalje. Mi smo radili i da li... Šta je pitao, da li može da dođe gde? U vladu. Da li mogu da dođem u vladu? U vladu koju? Vladu Srbije, kako koju? Da li mogu da dođem u vladu? Vučić, on vas zove da vas pita da li vi možete doći u vladu Srbije. Čekajte, pitali ste me da vam ispričam jedan primer. Da, da, on vas zove da vas pita da možete doći u vladu Srbije, da? Tako je, zove me sekretarica i kaže, zove vas predsednik vlade, pita da li možete da dođete na sastanak, bit će tad i tad. I ja dođem na sastanak i sad na sastanku je tema, on odlazi u Brisel, Nemačku, tokom leta ima 10-15 stvari, pita šta smo mi, da li smo, pošto mi radimo na nekim poglavljima, nudimo projekte za poglavlje 27, ekologija, ako ste videli danas, komentarisano je da je to najkatastrofalnije poglavlje koje postoji u Srbiji. Da, baš je bilo zanimljivo, danas smo čuli da je najkatastrofalnije ono jedino što ljudi ne osjećaju, jedino nije pomenuto ono što osjećamo. Znači, ekologija, skandal i šta beše još nešto. Ali da vam kažem jednu stvar, evo ja, pošto to sad znam, to ranije nisam znao, meni je isto ekologija bilo ono kad neko treba u vladi, pa ministar ekologije to date onom nekom što kao ne znate šta ćete s njim. Ali evo sad, od kad se bavim ovim poslom kojim se bavim, to je više od godinu i po dana, ne možete da zamislite koliko je to, na primjer, poglavlje 27 važno i značajno, jer svih 26 poglavlja ne možete da otvorite i da zatvorite dok nemate poglavlje 27. Ne, ni 23, ni 24, ni bezbednost, ni ne znam, svi se prožimaju kroz sve. Ok, da se vratimo ovde. Znači, on vas zove da vas zamoli da prisustujete sastanku na temu ekologije. Ne, na temu ekologije. Nego, ovo je bilo konkretno otvaranje nekih poglavlja, piče, šta smo uradili, nismo uradili, ja tu sedim, saslušam, vidim šta ljudi kažu. On vas zove kao šta? Kao direktora Instituta za javnu politiku. Čoveka koji sarađuje sa vladom Srbije. Kada si još zvao, na primjer?
Šta vas još pita? Šta je tema? Je li tema da li me pita oko medija? Ili hoćete to pitati? Ma neću, hoću da pitam, stvarno vas pitam najotvorenije. Pa ne, ali ja vam kažem najotvorenije. Da, ja želim kao građanin Srbije da znam šta sve oko naše života ste vi konsultovani od naše vlade. Napisali smo i predložili smo. Smatramo da će to za nas kao institut da bude strašno značajno. Predlog vladi Srbije za formiranje etičkog komiteta države Srbije, što postoji u svim zemljama, većini zemalja Evropske unije, a u Srbiji ne postoji. I da bi se na taj način razrešilo jako puno stvari. I guramo to. Ima profesori i ljudi koji kod nas sede, rade, gure. To je jedna od stvari. Radimo recimo oko zakona o autorskim pravima. Otvaranje poglavlja 7. Imamo klijenta koji nas plaća da probamo da što pre donese se zakon koji će biti sinhronizovan sa Evropskom unijom. Znači, to su sve teme oko kojih radimo. Zašto vas sad to ne zanima? Ma ne zanimam, nego da gledam ono tamo što vi kažete, ne okrećete glavu, znači samo da zatvorimo sad ovo. Dakle, Aleksandar Vučić je za vas trenutno partner kao... Vlada Srbije. Vlada Srbije. Tako je. I sve ovo vas ne interesuje, to šta ste pričali. Pričali ste... A šta sam pričao? Da li igro šak, da li igro šak, njegova stvar, da li lepio tabla, nije lepio tabla, njegova stvar. Ali čekajte, samo malo. Pa to samo pitam. Pa ne, ali šta je to? Ajde da pomerimo šta je to. Šah, table, šta još? Kažite mi još, koje je to još? Malo? Pa ne, nije, ali su te dve table. Je li malo šah sa Dušanom Spasojevićem? Je li malo? Pa ne, ali nemojte da kažete sve ovo, pa da ostane neki deset. Nema table. Da vam kažem. Nema table, nema ništa, ima šah. Ima šah. Ja sam došao da s vama razgovaram i da građanima objasnim šta se desilo u Srbiji. Da ste vi rekli da će ovo da bude tema, mogu bih i o tome da pričam. Ma to nije nikakva tema, ovo je usputno, na čemu se zadržavamo previše. Da vam kažem, Aleksandar Vučić je uradio sam, ne treba ja time da se bavim, sam, što nijedan političar u Srbiji nije uradio. Izašao je, rekao da je pogrešio, da je promenio politiku, da se okrenuo. Ne interesuje mene da se tim stvarima bavim. Ja nisam pripadnik neke stranke da sad gledam da li je on... Ne, vi ste se predstavili kao prijatelj. Ne, ja sam... Vi ste se ovde predstavili kao prijatelj, ne ovde, Zorana Đinđića. Da, pa? Kao prijatelj. Pa ja da vam kažem, da je Zoran Đinđić živ... Kao isti čovek koji govori da neko igrao šah sa njegovim ubicom, to malo prijateljski. Znači, ne pitam vas politički, pitam vas vrlo normalno. Ali to je toliko nategnuto. Nategnuto politički, ali ljudski je vrlo nenategnuto. Ma ne malo. Ljudski je vrlo normalno. Olja, da vam kažem, to nema nikakve veze, nije ni ljudski. Kako nije ljudski? Da je Zoran Đinđić živ, vi ne znate da li bi bio sa Vučićem ili ne bi. Da li je neko igrao sa ovim šah ili nije igrao šah? Pa postoje ljudi iz najbližeg Zoranovog okruženja koji su se vidjeli sa Dušanom Spasojevićem. Pa da li to znači da su Zorana izdali? Nisu oni znali da će on biti njegov ubica ili su bili zavedeni. Dakle, uopšte o tome ne treba da razgovaramo. Ja nisam tu da branim. Aleksandar Vučić je danas, u periodu kad ja s njim imam neki kontakt, predsednik vlade ove države, koji je to titulu dobio na izborima većinskom voljom naroda. To me interesuje. I kako rekao ste uz vašu pomoć? Nisam rekao ja da je dobio pomoć. A rekao ste da ste sve što je bilo do vas, da budete Beli Listić, ne kažem ništa dramatično, osim ono što ste vi rekli. Ne, on je uz Beli Listiće postao PPV. A na poslednjim izborima je postao predsednik vlade uz moju pomoć kao... sredstvo za glasanje. Samo sam to rekao. Pa ne, sad na izborima glasao sam, da, na prošli sam bio Beli Listić, ali sad sam glasao, tačno. Sad ste glasali za Aleksandra Vučića? Tačno. Ok, pa ništa nije dramatično. Ne da nije dramatično, nego je normalno. Vladimir Popović, direktor Instituta za javnu politiku, da, nema razloga za dobacivanje. Ali hajmo sad da se vratimo, čini mi se da nam je otišlo ogromno vreme, a dakle, šta je jedna od sfera interesovanja Instituta za javnu politiku i to što ste pominjali, dakle, u kontaktu ste sa Vučićem oko poglavlja koje se tiču i pomoć vladi na bazi evropske integracije. Jedna od bitnih stvari su mediji. Ono što sam zapravo iskreno žela da vas pitam odmah na početku i onda smo otišli negde drugo. Imali ste Institut za javnu politiku, imao prošle godine izložbu u
u svojim prostorijama u Podgorici na temu medija. Tema je, da skratim priču, bila, objavili se na toj izložbi naslovne strane raznih medija, a zajednički imenitelj je bio naslovne strane koje su rušile kodeks novinarstva. Proteklih 10 dana Crnu Goru, javnost Crne Gore, čini mi se, ozbiljnu javnost, potresa nešto najogavnije što se ikada videlo, a to su naslovne strane posvećene direktorki nevladine organizacije Vanje Ćalović na naslovnim stranama Informera. I sad, pre nego što vas išta pitam, samo mi recite, da li biste bili u stanju da napravite izložbu u vašem prostoru nedelju dana koliko je trajalo jahanje po njoj, i da nema boljeg primera za narušavanje svakog kodeksa novinarstva nego da pokažete naslovne strane crnogorskog Informera kakvo je to dno dna. Da. Mala ispravka, nije bilo u našim prostorijama, bilo je u muzeju, jer je izložba bila velika, ali da se kojim slučajem to desilo, sigurno da bi na toj izložbi te naslovne strane imale udarni položaj u zidovima koje smo imali. Naravno, to je baš primer kršenja kodeksa novinarstva. Ok. Se ovo sad zove, to je stvarno medijski mag. Dakle, Vanja Ćalović je optužila vas da ste upravo vi lansirali te porno snimke, da, mislim, ne samo što vas je optužila, nego što smo čitali u novinama, dakle, pokazalo se, ona je pokazala da je to stiglo, taj prvi porno snimak je stigao na internet sa vašeg sa vaše mail adrese, beba, Yahoo, tarala. Kurir nam dokazuje pre neki dan da ste njima još u januaru sa vaše adrese poslali i još nešto napisali da je to u cilju promocije Crne Gore. Tako da ste direktno vi uradili tu užasnu stvar. Jeste uradili? Ovako. Ja sam inače želeo da na početku emisije, pola minuta ću da uzmem, kažem jednu stvar koja mislim da je važna za svaku od ovih tema o kojoj večeras treba da razgovaramo. A to je površnost. Površnost je osobina koja mene strašno nervira. I površnost je osobina koja strašno utiče na stanje na ovim prostorima, u medijima, u društvu, u politici. Znači, hvatanje u letu, vreme Wikipedije, vreme mobilnih telefona, vreme znaš, znam, ko je rekao ja ti kažem, rekao mi čovjek. Dakle, sve ću vam odgovoriti ovo, ali ima nekoliko stvari koje su netačne. Ajde da kažem, da krenemo od početka. Ok, videli smo tu vašu mail adresu. Sad ću da vam kažem šta ste videli i sve ću da vam kažem. Okay. Dakle, netačno je da ja vodim protiv Vanje Ćalović bilo kakvu hajku. Netačno je da sam ja to izmislio. Tačno je sledeće, da ja od dana kada sam dobio film koji je procureo u javnost, koji je snimljen 4 ili 5 godina pre nego što sam ja došao u Crnu Goru i koji je nekako procureo na internet i meni stigao u isto vreme, u istom danu, kad i 700 ljudi koji su tog dana to primili. Od dana kada sam to dobio, ja to šerujem i šaljem. Kome god mogu i koga god znam, šerujem i šaljem. I to radim sa zadovoljstvom. Bez obzira što bi mogao s vama da se složim da to je ipak granica koja ne treba da se radi. Zašto to radim? Iz ovog razloga što ta osoba koja važi u Srbiji ili za ljude koji su prvi put čuli za nju sad, ko zna u Srbiji ko je Vanja Ćalović? Koga to interesuje? Ali čekajte ovako da postavim stvari. Sačekajte da završim. Dakle, ko zna u Srbiji? Ko zna? I ne mora da zna niko. Pa ne, ali... I nigde na zemaljskoj kugli. Ma ko da je ona? Ma ko da je ona? Da, ajmo da izuzmemo da je to jedina osoba u Crnoj Gori koja je trenutno glasno govori protiv Mila Đukanovića, govori da postoji korupcija, govori da postoji organizirani kriminal i, zamislite, govori to da su možda malo i pokradeni izbori lokalni. Ok, ajmo da ne znamo ništa. Neka nije i ta osoba, neka nije nevladina organizacija, neka je bilo ko. Da? Kako, da li je bilo ko? Pa nije bilo ko. Pa čekajte, predsednik Amerike otišao na impeachment zbog toga što je izbio seks skandal. Zato i šerujem što nije bilo ko. Šerujem zato što je to... Šta šerujete? Pitanje je da li je ovo ona.
Koje pitanje da li ovo ona? Da li je ovo, da li ja. Ovo Vanja Ćalović? Samo da vam kažem, ja znam da je to ona. Da li vi ona. Šaljete kuriru da se to objavi? Ma šaljem svima, ne šaljem da se objavi. Pa čekajte, a sad šta mogu da vas pitam normalnije nego kako vas nije sramota? Zašto kako bude možete to raditi? A zašto me bude sramota? Kažite mi šta je tu stid? Objasnite mi šta je stid. Da vas pitam, da je procurao snimak mene u samoposluzi kako kradem. Ma nemojte, to isto. Nije isto. Pa što nije isto? U čemu je razlika? Ma nemojte, mala razlika. Pa je, ne, ono je odvratnije, ali nisam ja to radio, to je radila ona. A ko kaže da je to radila ona? Pa kako ko kaže? Pa svi znaju da... Pa ko kaže? Ko to svi znaju? 50 ljudi, pa ja znam, kako ko? Kako to? Samo malo, da se razumemo. Na snimku koji je procurao u javnost, nalazi se Vanja Ćalović. Ko kaže to? Ma ja vam kažem, evo ja vam tvrdim, svi kažu. Svi ljudi koje sam pitao kad sam taj snimak vidio. I kako je procurao? I ko je to snimao? I otkud to vama? Ma sve se zna. Ma ne, pa moram opet da vas pitam, kako vas nije sramota? Pa zašto me sramota? Pa dobio sam u isto vreme kad i 700 ljudi. Pa da li to znači, ono, ne biramo cilj, opravdava sredstva. Ma kako radim što god hoću. Ma čekajte, jer vi razumijete, ne znam da li me pratite dobro. Znači, to je osoba koja je uzela za sebe pravo da je ona moralni stub crnogorskog društva. To je osoba koja je, kad sam ja došao u Crnu Goru, ja s njom nemam dodirne tačke, krenula da me slika po kafanama, da objavljuje tekstove, da me napada, da napada moju organizaciju. To je osoba koja stavi na svinju glavu brata predsjednika i ide po Crnoj Gori. To je osoba koja vređa ljude. To je osoba koja se sa svakim živim u toj crkvi. Šta hoćete kažete? Zaslužila je? Molim? Šta hoćete kažete? Zaslužila je? Ne kažem da je zaslužila. Kažem, desilo je se, pa ne, pritom se ispostavlja da je to osoba koja ima takav problem iz prošlosti, iz ranih radova, da ne bi smela javno bilo gde da se pojavljuje. Pa čekajte, pojavio se snimak sa predsjednikom Amerike, pa je otišao na reizbor zbog toga. A Vanju Ćalović ne smemo da diramo. Ona je, šta, sveta krava. I onda vam se javljaju to, onda vam se javi američka ambasada, onda vam Meni se javi Crnogori. E, a jeste vidjeli kako se javila američka ambasada? Jeste vidjeli kako su se svi javili? Jeste vidjeli kako 11 dana oni kažu? Niko ne kaže to nije ona. Zašto? Zato što postoji takvo licemerje. Ma kako je to bedno pitanje da li to ona ili nije ona? Pa to je suštinsko pitanje. S kojim pitanje? Pravom vi snimate bilo šta? Ma ko snima, S kojim Olja? Pravom objavljujete bilo šta Alo. U bilo čijem životu? Polako. Na šta to liči? Ma polako. Na šta to liči? Pa, čekajte. Kakva je to demokratska zemlja? Ma kakva je to institut za javnu politiku koji ima tendenciju da pomogne Crnoj Gori da uđe u NATO, da pomogne vladi da u pregovorima za Evropu. Pa šta radite vi? Čekajte, vi čujete što sam vam rekao? Taj film je snimljen pre 4 ili 5 godina. Okay. Mislim da ja snimio. Otkud? Zna se koga je snimio. Ali to ne objavljuje niko meni? Normalan. Otkud vama? Pa, dobio sam ga istog trenutka, istog dana kad i 700 ali ljudi. Ali čekajte, rekao ste mi prije 5 minuta da biste napravili izložbu kao ilustraciju na kace novinarske profesije. Zato što to ne zna se stavi na novinu, naravno na naslovnu stranu. Ali vi smete da ga šerujete i da se hvalite čime da ste ga šerovali i stavili. A šta je tu zabranjeno? Kažite mi, šta je tu zabranjeno? Govorim samo o tome da je to užasno bedno. A šta je bedno? Bedno. A šta je bedno? Bedno, ne ljudski, ma bilo bi bedno, da, bilo bi bedno da je to neistinito. To bi bilo bedno. Bilo bi bedno da je neko to napakovao ni krivoj ni dužnoj. Bilo bi bedno i odvratno i da je neko monstruozno smislio takav bolestan čin. Ali verujte da je bednije ovo što vi radite nego... Ja se s vama ne slažem oko toga. Ajmo sad da pređemo sa... Ja se s vama ne slažem oko toga. U toj istoj Crnoj Gori. Ja sam sad pitao ljudski. U toj istoj Crnoj Gori. Izvinite, verovatno vi imate neku zaštitu da ja ne mogu da snimam vaše hotelske sobe i da takve bedne varijante ko je vama snimao to kad uđete u hotelsku sobu, šta je radio ili bilo šta. O kakvom meni? O kakvom bilo meni? Kome, vama, bilo nije, kome. Kad govorite sa takvom srećom da ste vi u posjedu nečijeg snimka iz nečijeg privatnog života, šta? Jel vi razumete da je snimak procurao na internet? Jel vi razumete to? Jel vi razumete da je... Šta je procurao? Pre mog... Molim? Šta je procurao? Taj porno snimak je procurao na internet. A šta je procurao? Otkud taj porno snimak? Osim ako to službe državne bezbednosti nisu to snimale. Pa nije tačno, zna se ko je snimio taj snimak. A ko je snimio? Njen tadašnji dečko. Vaš ortak. Ma kako, moj ortak, ja ne znam te ljude. Pa ja ne poznajem te ljude. Sramote me da govorim o tome, nego ja sad samo pitam u kontekstu ovoga. Pa ne, ali to je isto licemerje. Upitam vas u kontekstu onoga zašto se vi preporučujete. Vi sada govorite kako ste vi direktor instituta za javnu politiku i sad govorimo o tome do koje je to granica gde vi zadirete u javnu politiku. Ma čime ja zadirem? Jeste vi neformalni urednik Informera? Ma kakav urednik Informera? Ja s tim čovekom ne govorim.
Sa kojim? Pa sa urednikom Informera. Onog u Crnoj Gori ne poznam. S Draganom Vučićevićem. To su ljudi s kojima sam ja u ratu. Ovo se baš lepo, ne morate ni da govorite. Ovo je divna, ona prećutna varijanta. Kako prećutna varijanta? Prećutna sreća, ne moramo da govorimo. Ne, ali da vam kažem, to je potpuna, verujte, to je tako, da vam kažem, to je takva potpuna zamena teza da je meni glupo da se vi i ja se oko toga nećemo složiti. Pre godinu dana je u Crnoj Gori isti ti koji sada nju brane na čelu sa njom su objavili porno snimak bivšeg ministra sa ženom u kabinetu vlade. Objavili su taj snimak, pustili su na sajt, pustili su u vestima, stavili su naslovnu stranu. On je istog dana morao da podnese ostavku. Tačka. Ovo o njoj postoji nekoliko godina u Crnoj Gori. Kako ja ne znam te ljude. I niko nikoga neće ubediti. Ne znam, neću da uzmem. Niko me neće ubediti da nije Informer pustio snimak tog ministra, nego da je neko kome je smetao taj ministar, pustio taj snimak. Pustili su oni, pa ona je bila jedna od tih koja je tražila ostavku. Oni su ljudi koji su na sebe preuzeli moralnu korekciju i prava Crne Gore za svaku stvar. Od prelaska ulice do NATO integracija. Oni za sve imaju mane. Oni se za sve, u sve razumeju. Oni imaju pravo da traže odgovornost svakoga. Oni mogu da vređaju. Oni mogu da napadaju. I onda im vi kažete, ma ne opa, kažem im ja, to si se usudila. Ma ne kažem im ja. Sad ću ja da ti pokažem svoga Boga. Ma ne kažem im ja. Nego se desi. Ko drugom jamu kopa, sam u nju pada. Iscurilo je nešto iz prošlosti jedne od tih osoba što možda nije očekivala da će iscureti. I ja smatram da je važno za društvo da se zna kakva osoba je na sebe preuzela moralnu korekciju Crne Gore. Smatram, kao što oni smatraju i kao što su oni tražili da taj ministar podnese ostavku i on je podneo ostavku. Kao što su Amerikanci terali američkog predsjednika da godinu i po dana crveni, da mu analiziraju spermu na New York Timesu, da pričaju o tome. Zašto? Zato što smatraju da je to za jedno društvo dobro. Nisu rekli, jao, pa kako možete da pričamo o tim stvarima? Okay. I niste imali nikoga to bližeg u svojoj okolini od Vanje Ćalević, sigurno ne postoje nikakvi takvi snimci. Ma nisam ja bio bliži ili nisam bio bliži. Dugo ste mogli još erujete koji sigurno imate u svojom kompjuteru. Neću više da razgovaram o tome. Ne. Neću više da razgovaram o tome. Idemo dalje. Ajmo da vidimo ono oko čega smo se našli. Ajmo da vidimo otkud Milo u Kuriru. Milo u Kuriru je, mislite na ovo što se sad pojavio pred smene policije? Dakle, evo, znači, rekli smo na početku emisije, čini se kao da je bilo pre 10 godina, a to smo imali pre nedelju dana. Otkud Milo u Kuriru? Ajde ovako, pošto... I otkud vi da pojašnjavate Milo? Pošto gledaoci, nisam ja pojašnjavao Milo, ja sam dao neki drugi odgovor danas, ali zato što znam... Dosta istim jezikom. Zato što znam o čemu se radi. Prošljeno izdanje, da. Da, zato što znam o čemu se radi. Dakle, prvo, pošto verujem da ni vi ne pamtite toliko dobro, gledaoci još manje, Milo u Kuriru se nije pojavio tog dana slučajno. Milo u Kuriru postoji kad god je potrebno delovima paradržavnog aparata koji postoji u Srbiji, koji su se formirali u poslednjih 7-8 godina, posebno pred referendum i pred ocepljenje Crne Gore, koji su povezani sa medijima, sa urednicima, sa pojedincima koji se tu nešto nalaze između medija i ovoga. Ali ja sad moram odmah, pošto to smo sve slušani i zato svi odgovorimo da ne znam ništa. Kažite nam, ko je taj paradržavni? Ne, sad ću da vam kažem imena, nego samo da vam kažem kako to izgleda. Dakle, počelo je od Vojislava Koštunice, počelo je od vlade Vojislava Koštunice i njegovih službi bezbednosti u to vreme bije i tako dalje. Pusti to, ajte sad ovo pasivne ljude. A onda je došlo za vreme Borisa Tadića, veza između specijalnog tužilaštva, dakle Miljka Radisavljevića i njegovog pomoćnika Saša Ivanića, uprave kriminalističke policije, na čijem je čelu Rodoljub Milović i nekoliko njegovih pomoćnika Softić i tako dalje i tako dalje, sa medijima sa kojima su bili povezani. Kojim? Pa svi tabloidi koji u to vreme izlaze. Sad čovjek bi trebao da pamti Kurir svakako. Pa čemu govorite? O kojim godinama? Govorim o periodu 2008, 2009, 2010. Ajte bukvalno sad. Nas zanima šta je sad. Pa ne, ali to je nastavak. I ovo je poslednji čin. Pa dajte nam poslednji čin. Poslednji čin je nastao 2012. godine pobedom SNS-a u Srbiji, nezadovoljstvom tih krugova koji su umeđu vremenu stvorili parasistem između Crne Gore i Srbije, van institucionalni, jer su Srbija i Crna Gora bili u lošim odnosima. Bili su u odnosima takvim da je zvanična politika vlade Srbije bila da se Crna Gora diskredituje. Ovde je vođen sudski proces na silu, i ovo su ljudi koji su vodili sudski proces, deo njih,
takozvana politička pozadina ubistva novinara Ive Pukanića, potpuno nasilno izmišljen sudski proces, koji je imao za cilj da dokaže da je to ubistvo naručeno u Crnoj Gori i da je to ubistvo naručio Milo Đukanović. Ubistvo, podsjetit ću vas, za sudski proces za ubistvo Ive Pukanića je vođen u Zagrebu. Završen, pravosnažno, ljudi su osuđeni. Konstatovala sudija ko je odgovoran, ko nije odgovoran i rekla nemamo bilo kakav dokaz ko bi mogao da bude naručilac. Odjedan put, naš tužilac, Boris Tadić, njegov tim, načelnik uprave kriminalističke policije, odlučuju da znaju ko bi mogao da bude i počinje u Srbiji da se vodi proces, hapse Jocu Amsterdama i počinje maltretiranje Crne Gore i pojedinih ljudi naredne 4 godine. To se završava tako što 2012. godine... Ajde, završite mi na prošle nedelje. Pa evo, kako da vam kažem, moram da dođem do prošle nedelje. Pa dođite. Znači, pa, ali da bi vam bilo jasno i vama i pre svega gledaocima, da vidite kako. Nije Milo tad se slučajno pojavio. Milo je drugi proces koji među vremenu teče je Šarić, koji je takođe važan, gde stalno deo ove ekipe, još tada Borisu Tadiću, a i sada Vučiću, šalje saopštenja Šarić se krije u Crnoj Gori. Šarić se krije u Crnoj Gori. Imamo problem sa Crnom Gorom, tamo je Šarić. Crna Gora je zemlja kriminala, Crna Gora je zemlja kriminala. Sada, kad smo saznali od istih tih ljudi, da oni znaju da je Šarić već 5 godina u Južnoj Americi. Ali zato pogledajte Blic prošle godine ili pogledajte recimo pred 6 meseci. I to novinarku Tamaru Marković Subota, koja je novinarka načelnika UKP-a. Kako svakih nedelju dana imate tekst Šarić u Crnoj Gori, Šarić u Crnoj Gori. Šta mislite, zašto su te tekstovi izlazili, sem da se vrši i dalje diskreditacija i napada na Crnu Goru? Ne znam, zašto? Ali evo, pitaću sad vas, da tako ćete nam pomoći svima. Verovatno ćete preko tog odgovora da nam sve pojasnite. Zašto smo prošle nedelje slušali premijera koji iznenada prvi ima hrabrosti da izgovori ime Kosmajac i iznenada Kosmajac prelazi u Crnu Goru. Objasnite mi to. Je li to sad neki novinar bio kriv? Je li to neka sada neviđena medijsko-mafijaška organizacija koja tvrdi da je Kosmajac posle najave premijera će biti uhapšen otišla? Ili je... Ajde, dakle, Kosmajac pobegao u Crnu Goru? Ne, ne, on je prošao kroz Crnu Goru i otišao negde dalje. Znači, prva stvar. Druga stvar... Gde je otišao? Pa ne znam gde je otišao, ne znam. Ja sad to ne bavim se ja tim stvari. Ok, prošao kroz Crnu Goru i sad vi kao inteligentan čovjek, sad ta mala farsa kao uhapsiše sina jer je vozio brzo i pravo. Čekajte, prvo ovako. Premijer nije dao nalog za hapšenje Kosmajica. Tačno. Znači nije dao. A što ga je najavio? Pa nije ni najavio. Ajde da budemo precizni. Ajde, on je uradio, on je, jer ja vidim različita tumačenja. Ajde sad kao stvarno to, Manu, evo, stučem sad za mediju. Šta je uradio? Objasnite mi šta pa je uradio premijer kad kaže, reagovo niko nije znao da kaže, impulsivno, evo ko reagovo je impulsivno, on je njega najavio, samo mu ime nije pomenuo, pre 15 dana ili 20 dana ranije. Isto je rekao, on je reagovo impulsivno i uradio jednu stvar koja je možda tog trenutka bila nepromišljena. Ali ona nema nikakve veze sa ovim podmetanjima. Evo, on je poslao poruku Kosmajicu da pobegne iz zemlje. Čekajte, Kosmajic je realno otišao sutra uveče? Pa tako kažu, ne znam ja to, tako kažu, to piše. A čekajte, ima, piše to, ono, piše, zna, crnogorska policija kad je prešao granicu. Pa nije valjda da verujete sve što piše. Nije valjda. Kažete mi vi onda. To što piše u novinama, to se iz ovih službi šalje ti podaci. Pola njih piše namerno lažne stvari. Ali da je tako, ali da je tako. Njega i da je neko zaustavio, ne bi mogao da ga uhapsi. Za njega, protiv njega ne postoji ništa problematično. Ja mislim da je premijer uradio sledeću stvar. Objašnjavajući zašto su morale da se dese smene u policiji. A ja mislim da su morale da se dese. I mislim da je 20. jun strašno važan dan u istoriji Srbije. Mislim. Ne zato što to ima veze s Vučićem ili bilo šta, nego zato što mislim da je to dobro za Srbiju. Kogod da je na vlasti, stvarno. Okay. On je hteo da pokaže šta tim reformama želi da uradi. Nemoć u kojoj se nalaze političari koji dolaze na gotovo, na sisteme bezbednostne gde su se ušančili određeni ljudi godinama, koji iz tih mesta nemaju uopšte nameru da idu, koji smatraju da je to njima pripalo, koji ove političare koji se biraju na izborima doživljavaju kao neke glumce koji tu treba se pojavljaju, dobiju sekretarice, mi ćemo da radimo što treba da se radi. I onda je, da bi pokazao koliko je besmisleno, rekao, godinama slušam od jednog dela državnog aparata ili bezbednostnog i tako dalje, taj čovek je
to, najveći diler droge. Kad ove druge pitam što ga ne uhapsite, oni kažu nemamo dokaze. Ja vršim smene i hoću da izvršim reforme zato što ili ovi prvi lažu da je to Kosmajac i podmeću ga i namerno ga nameštaju, ili su ovi drugi stvarno nesposobni i korumpirani jer takvog čoveka puštaju. Okay. Dakle, ja to znam jer sam bio u fazi u vladi kad su nam se takve stvari dešavale. To sad pitam. Dakle, glavni argument je da taj Kosmajac bio 2001. u Beloj knjizi gde ste vi bili uveliko vam je bilo dostupna. Vi ste govorili u više navrata da je po vašem mišljenju Bela knjiga najveća glupost svih vremena. Tačno. Ali ajte sad ne vi recite. Pa zato što kažem vam, šta znači Bela knjiga? Napišu vam unutra ovaj čovek, Kekin klan, u toj Beloj knjizi piše ovako. Kekin klan je najopasniji klan u Srbiji. Članovi njihovi moraju da postanu tako što nekog ubiju. I onda sad ima član, ima koliko ih ima, 80 članova. Znači znamo da ima 80 ubistava. Kad ih pitate, a šta je? Pa ne znamo. Pa kako, pa to, čemu onda to služi? Kakve su to stvari? Dakle, ja mislim da, ne da mislim, siguran sam da je to tad rekao zbog toga. Mislim da je strašno važno da su se te reforme desile. Ja ne spadam u kategoriju ni onih koji veličaju Rodoljuba Milović i pričaju da je to najčasniji policajac na svetu, ali ne spadam ni u kategoriju onih koji pričaju da je šef mafije. A imate one koji su pre 3 meseca za njega govorili da je šef mafije, dakle piše u novinama, pogledajte samo Kurir, avgust i septembar prošle godine, 21 dan kampanja, svaki dan protiv Veljovića i Milovića. A šta mislite? A šta sad, evo, pitam vas najotvorenije. Dakle, da, kao čoveka koji jako dobro ima veze sa medijima. Dobro. Dakle, to su pisali jednako i Kurir i Informer. Tako je. I to se zvalo kolokvijalno službeni glasnici vladajuće stranke. Tačno. Prema tome, šta bi sad? Kako šta bi? Šta se desilo to? Gde? Otkud se sad Kurir okrenu u prenedelju dana? Otkud je sad Kurir iznao da više... Ne, ne, samo malo. Prvo nije, da vam kažem... Kurir prvo... više nije naš, kao šta? Ne, ne, prvo nije se Kurir okrenuo u prenedelju dana. Ili pre dve? Ako ste primetili, pre 3 nedelje aha, je počela kampanja u Kuriru napada na vladu Srbije tako što se od direktora BIA pa ministara, ministra policije koji je u konturi i tako dalje, oni su se nazivali članovima novog zemunskog klana. To je novina koja je dala prostor svedoku saradniku Buhi i anonimnim izvorima, kako to već ide, da napadaju vladu Srbije. Mislim, vladu oni nisu napadali. Pazite, to, oni ne napadaju Vučića. Oni napadaju neke njegove saradnike i kažu mu ti si najbolji, na naslovnoj strani ide Vučić, Evropa, Grad Beograd na vodi i to, a onda druga, treća i četvrta strana, ovi su kriminalci. To su dakle poruke, poruke koje znače ovako. Nemoj da nas diraš. Ne diraj nas. Lepo nam je ovde. Dobro nam je ovde. Ako se vratite unazad na period u zadnjih godinu i po dana, vidjet ćete da je nekoliko puta pokretana kampanja protiv smene, bilo Veljovića, bilo Milovića. Ako se sećate ono prisluškivanje, ko prisluškuje Tomu i Vučića? Sećate se toga? Kako ne, ali dosta je to išlo paralelno kroz sve što smo zvali službeni glasnici. I sad samo ne znam kako izgleda da, vas pitam, Kurir postade grozan, a Informer pošten. Samo mi to nije jasno. Pa ne, ali ko kaže da je jedan grozan, a drugi prošten? Ko je to rekao? Pa evo, tako stičem utisak. Dakle, Kurir izna da pod vlasništvom Miškovića ne, ne, je Čumeta, u, ne, ne, a Informer otkriva te neviđene istine. Ne, ne. Kurir, jer su ove njihove strane, kažem, za razliku od ovoga što govorite, bile na petoj pa trećoj, a ove na trećoj pa petoj. Kažem, ako ste videli... Je to sve jedno isto? Da li se Informer i Kurir jedno isto? Ne, ja mislim da da. Ali da vas pitam drugu stvar. Ako sad već pominjemo oko toga, službeni glasnici i tako dalje. Znači, deo javnosti koji je sada branio Rodoljuba Milovića. 90% njih nije ni čulo za njega, nego je čulo taj dan. Ali je dovoljno što je Vučić rekao da će se smeniti, on je postao svetlo u tunelu, najčasniji policajac, najbolji policajac. A tako bi isto bilo da ga je on promovisao, ovi bi rekli, ma kakvi, to je neko đubre, sklanjaj ga i tako dalje. Godinu dana ili više od godinu dana, gde god se nađu, kažu da je strašno da živimo u zemlji u kojoj mediji najavljuju hapšenja, rade ovo, rade ovo. Šta mislite, odakle to tim medijima ako to nije pa, iz vi to... mi recite. Pa iz uprave kriminalističke policije. Oni to rade. Od onih koji to rade. Ali se stvara utisak, oni to u stvari daju Vučiću, pa Vučić aha, daje njima. A to nije tačno. Možda jeste, ne znam. Možda nešto pa iskoristi. Sami vi, pa verujem da se sećate iz vašeg vremena ali da vam kako kažem, to ide. Ne, ali sad ću vam reći zašto kažem drugačije. Dakle, realno svi veruju urednik, da to znači dao Vučić, pa ovi nije tačno, to prebacili. Ali nije tačno. Imali ste jednog od tih urednika tog tabloida pre nekoliko dana
je, razgovarajući sa jednim od tih generala, koji je nekad pozitivan, nekad je najveći kriminalac, komandant žandarmerije, Dikić, u razgovoru sa njim, rekao, nama je Rodoljub Milović, kad mu ovaj kaže, pa vi ste mene napadali, a ovaj mu kaže, nama je Rodoljub Milović davao papire da te napadamo i to nam objašnjavao da je to dobro za državu, jer si ti kriminalac. E sad ja vas pitam, znači, oni kažu, to se zna da se tako radi. Sad ja postavljam pitanje, da je to tačno, evo možda je tačno, da ne grešimo dušu, možda je stvarno Dikić kriminalac, možda je Rodoljub Milović u pravu, pa jel se to radi preko tabloida? Jel se to radi preko Tamare iz Blica? Jel se to radi preko Zagiju Skoković? Jel se to radi preko Marije Nenić? Jel se to radi tako ili odeš direktoru policije pa kažeš ovo je kriminalac? I direktor je policajac. Kriminalac, ok, odeš kod ministra. A ste vi sigurni da je to pitanje za mene? Ne, ili da je to pitanje za onog za koga govorite da se povremeno čujete sa njim? Pa naravno da je iza njega. Ne, naravno da je iza njega. Pa bolim ali mislim da je to pitanje za njega. Ali ja mislim da je iz tog razloga te ljude smenio. I mislim da je iz tog razloga došlo do te smene. Što, zato što su davali ono što im je on poslao? Ne, nego zato što su počeli da se bave sobom. Zato što se nisu bavili policijom. Zato što niko ne može da kaže da u Srbiji nema kriminala, da nema droge, da nema mafije. Zato što ne rade osnovni posao. Zato što građani žive u jednom ludilu gde gledaju mesecima. I to nam je objavio Šarić i onda smo nije to tačno. Odlučili nije i evo tačno. Sad je sve u redu. Ma nije tačno. Evo, 10 dana kasnije sve. Ma ne, ali nije tačno. Kakav Šarić? To su opet podmetačine. Pa nisu podmetačine, nego to je realnost. Ono što smo mi videli svojim očima. A šta ste videli svojim očima? Pojavio se Šarić, nešto je to rekao da je Milović, Ana interesuje... Papaja i Trava Vala. To su tradan, drama. Ne, jel vas interesuje to da vam objasnim? Naravno da me interesuje. Oko Šarića. Da vam objasnim kako je. Naravno da me interesuje. Interesuje vas to. Dakle, nemojte govoriti, to je podmetačenje. Nije podmetačenje, to je ono što smo svi bili svedoci. A vi nam sad objasnite da to što smo videli nije istina. Ne, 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 samo malo. Čega ste bili svedoci? Bili smo svedoci, bili jedan svedoci dan Šarić, zamena teza, drugi dan... Da će se izvršiti smene u policiji jer je to Šarić ne, rekao. Ne da će se izvršiti, nego smo bili svedoci toga da je Šarić to rekao i da je 2 dana kasnije to bilo izvršeno. Znači, to smo videli svojim očima. Nismo bili svedoci da će, nego smo to direktno videli svojim očima i odmah posle ove pauze, vidite, tamo piše moraju hitno reklame, će to da nam objasnite, pošto vidim da se optužujemo svi zajedno da smo jako, ano, to, bezobrazni, da se pravimo glupi, pokvareni i da nešto podmećemo. Hajte objasnite, zaista smo svi bili svedoci toga što je bio redosled, to je činjenično. Pa nam objasnite. Objasniću. Moramo da idemo na predloge, ali dogovor je ovakav. Da, hajmo da čujemo. Ajte to, da čujemo to objašnjenje. Šta se dogodilo? Dakle, vi kažete da je to veoma površno i to je nešto na što sam veoma osetljiva. Dakle, što se nama poručuje novinarskoj javnosti, bilo kojoj javnosti, da smo jako površni, ništa ne razumemo i da kako je moguće da se usuđujemo, da povezujemo logično. Dakle, ja vam kažem, činjenice govore, u utorak je svedočio Šarić, u sredu se pojavio kurir Milo, u četvrtak se zahvalio premijer Vučić Milo što ga je lepo upozorio. U petak nam se obratio prvo predsjedniku podne, onda Vučić u petak podne i smenjen vrh policije. I sad vi kažete da je to vrlo površno. Ne, naravno, dakle, ja ne utisak ne, ne, ne. Šarić je smenio vrh policije. Nije tačno. Iako je premijer rekao da neće ni Šarić, ni Čume nije da upravlja državom. Nije tačno. Ne zameram da to tako neko može objasnite da izgleda, šta je zato tačno. Što ljudi to doživljavaju na taj način. Priča Šarić, Milović traje praktično od dana kad je Šarić došao u Srbiju. Samo što smo se svi pravili da ne znamo ko je Papaja. I eto, živeli smo u tome da 2-3 meseca je postojao neki Papaja, a onda se 7-8 dana pre smene desilo da je rečeno ko je Papaja, iako smo svi, kogod je bavio se tom temom, znao. Znači, vi ste znali, znao Vučić? Pa naravno, pa svi su znali, pa znao je i Milović, pa svi su znali to. Šta je to problem? I što smo se pravili besevi? To je što ste se pravili besevi? Ma koji mi? To nije koji naša mi? Kakav ja imam veze s tim? Kakve ja imam veze s tim? Što se Vučić pravili besevi? U kom smislu? Što je čekao da Šarić to izgovori ako ste svi znali ko je Papaja? Pa kakve veze ima predsjednik vlade sa tim šta govori neko ko je u zatvoru? Pa. I da li je to tačno ili nije tačno? Pa kako se ispostavi sad da ima veze? Ja, ne, ja sam rekao da nema veze.
Ja sam rekao da nema veze, ali da ne zameram da vama i građanima, čitaocima, to u mnoštvu informacija koje su jedan dan jedne, drugi dan druge, izgleda tako. Priča oko Šarića je malo komplikovanija. I ja ću vam reći samo jedan deo, onaj deo koji jako dobro znam. To je da nemam nikakvu dilemu da je poslednje dve godine hapšenju Šarića, u pokušaju hapšenja Šarića, postojala je neka paralelna akcija Uprave kriminalističke policije da se napravi dogovor sa Šarićem. I to je ono, ako se sećate, Vučićevo stalno izlaženje, bit će uhapšen za 15 dana, za 20 dana, evo do leta, evo do jeseni, pa direktor Veljović, pa to je to puštanje priče. Za to vreme ide priča da je Šarić u Crnoj Gori. To pričaju Dačiću, to pričaju Vučiću kao onom koordinatoru onih službi. To naravno dolazi do Crne Gore, ta priča potpuno bolesna koja nema nikakve veze sa istinom. Mediji pune, zašto su to radili? To je samo nastavak te kampanje i obračuna sa Crnom Gorom. U jednom trenutku su pokušali da to se kao ajde da se pomirimo, pa pošto se to nije desilo, to je bio nastavak. Mislim da je tu nešto krenulo po zlu. I to, kad kažem mislim, nije mi ovo rekao ni premijer jedne države, ni druge države, nego sam pročitao u novinama. Jer sam primetio i čuo i pročitao koji svi vi, da je uspeh u hapšenju Šarića ili pronalaženju ili dogovoru ili predaji, kako god da to nazovemo, nastao onog trenutka kad su svi oni koji su učestvovali ranije u hapšenju Šarića isključeni iz procesa. Kad je postavljen novi direktor BIA i kad je sa novim timom ljudi počeo da ih traži. Prethodno su svaka od ovih najava, evo predsjedniče recite ili PPV kako su zvali Vučića, recite evo do juna. Čuli smo od premijera ili tada već PPV-a šta je bio Vučić, da su im bežali u Beču na biciklu, u kafani, da su uvek nekako na neki način provaljeni jer su oni pratili članove porodice. Kad su njih isključili, počeo je napredak u hapšenju ili traženju Šarića. Šarić dolazi sledeće u Crnu Goru, svi saznaju, tu akciju je znalo 6 ili 7 ljudi, ne više. UKP nije bio u to uključen. Kao što nisu bili ni mnogi drugi. Dakle, oni su isključeni. Oni saznaju da on sleće u Crnu Goru, shvataju da Crna Gora ima veze sa tim hapšenjem. To u ostalom potvrđuje i ministar pravde Srbije, predsednik vlade, ili ne znam da li, jeste, da li je Vučić bio predsednik vlade. Ne, nije bio još, to je bio mandatar. Kažu da je Crna Gora u tome pomogla. Dakle, cela ona priča da je Crna Gora u stvari bila baza Šarića, da je krila Šarića, da je... Odjedan put se ispostavlja kao lažna, kao neistinita, zbog toga što mislim da su ti pregovori krenuli po zlu kod ovog jednog dela koji je te pregovore vodio. Mislim da ima takvih ljudi i u Crnoj Gori i u Srbiji, da nisu samo iz Srbije. I to su državne, paradržavne i verovatno kriminalne strukture. Ali kajte, ako je tako... Nastaje nervoza, nastaje panika. Nastaje problem šta će sad biti. Nastaje agresija i napad na Crnu Goru. Šta li Crna Gora radi, zašto stoji iza toga? Počinje odjedanput napad i načelnik. Zamislite, porodični advokat iz Čačka. Iz Čačka. Koji je došao na mesto načelnika BIA pre 5-6 meseci. Preko noći postaje šef ili vođa zemunskog klana. Zašto? Zbog toga što je Šarić uhapšen. Dakle, siguran sam da ta nervoza i taj napad koji počinje kroz medije da se obavlja, dešava se zbog toga što na taj način i dalje te strukture pokušavaju da isceniraju i stvore sukob. Kako tumačite, ako ste pratili, verujem da jeste, pošto je to zadnjih nedelju dana, kako tumačite da na izjavu predsednika vlade Crne Gore, koga zove novinarka Tanjuga i pita... Kako komentarišete da hoćete da uzmete medije Srbije pod svoju kontrolu? On nema medije ni u Crnoj Gori pod svoju kontrolu. A dobro, ne mora, niste morali ovaj dodatak da bi morao da se pobolje. Pa nije, ali to je činjenica. Dobro, okay. To nije plus. Baš kao što nema ni Vučić ovde, toliko ni Milo. Ne može da se poredi. Pa tamo postoje dve novine i dve televizije ili dve ili tri televizije. I sve vaše. Moje? Ne. Da li odete nekad u Crnu Goru? Ne, čekajte, da li je Pink jednako vaš, dakle, vladajuće stranke, Milov, koliko je Pink ovde Vučićev? Jeste. Okej.
šta hoćete više. Dakle, imate najgledanije televizije, Pink Crna Gora, Pink Srbija i to je Vučićev odnosno Milo, pa šta hoćete više? Ali to je poslednjih godinu dana. Baš malo li je? Pa kako malo li je? Ali ovi druge televizije... Čekaj, je javni servis Crne Gore pod kontrolom Milo? Ne, ne. Nema nikakve veze. Jel pobjeda pod vašom kontrolom? Javni servis Crne Gore je ničiji. To je neutralno. Jel pobjeda vaša? Pobjeda je vladina, državna. Nije partijska, ali je državna. Znači imate Pink i imate pobjedu. Ovde, znači, šta treba? A oni imaju Dan koji je najtiražniji, imaju Vijesti, imaju TV Vijesti. Pustite vi šta imaju oni, nego dajte vidimo šta imate vi. Ovde šta ima? Znači, rekli ste Vučić ima ovde Pink. Čekajte, ali ajde da se vratimo. Je li Informer? Čiji je Informer? Svi ti tabloidi. Je li vaši tamo i ovde? Ma nemojte mene da gurate u to, nema, nećemo to uspjeti. Dobro, Mabre, ste rekli Vladin. Pa dobro, je li Vladin? Pa nisam ja Vladin, kako ja imam veze sa Vladin? Pa nisam ja Vladin. Pitam vas, je li Vladin? Pitajte, da li je njihov? Da, ili njihov? Njihov. Jeste. Svi ti tabloidi. Je li ovde Informer Vučićev? Ne, Informer u Crnoj Gori. Da. Ma kakve Informer ima u Crnoj Gori Vladin? Kakve veze ima Slava? Pa šta ste rekli napre? Na koga ste mislili? Ja mislim da me pitate za Informer u Srbiji. A Informer Srbije jeste Vučićev, ali Informer Crnoj Gori nije Milo. Svi tabloidi u Srbiji. Nije. Nije. Sad je možda zato što napada... Je Vanja Ćalović. Pa li je isto tako 15 dana napadao Milove najbliže saradnike? Potpredsednika stranke. Njega lično. Dakle, to je novina koja nema neku politiku. To je novina u kojoj kogod nešto da da se objavi, to se objavljuje. Govorim u Srbiji. U Srbiji su svi tabloidi, to znate, onoga čija je vlast. Do trenutka dok ne osete da se vlast gubi. Da li to treba da vam objašnjam? Ali to ne znači da je samo njihovo. Ali ajde da se vratim na ovo. Važna je rečenica. Dajte rečenicu, pa idemo prema. Samo ovu rečenicu. Dakle, na Milov komentar da nema, da su to gluposti, kakve on ima veze da vlada medijem u Crnoj Gori, odgovaraju mu iz Kurira. Nismo mi, Darko Šarić, da pričamo u šiframa. Je li vam to, kao dobrom poznavalocu čitanja između redova ili nejasnoća, ne pokazuje da ih tu grupu jako žulja zašto je crnogorska država i predsednik vlade učestvovao u hapšenju Darka Šarića? Koju grupu? Ovu koju sam vam rekao, koju čine mešavina. Ali kako ta grupa izna da uđe u Kurir koji je do preključe bio, što kažete, njihov? Ma ne, ali da vam kažem, oni su u Kuriru stalno, izuzev jednog perioda, prošle godine, avgusta i septembra, kada je jedan od ljudi koji dolazi u Kurir i koji ima veze i koji sa Kurirom od vremena Demokratske stranke upravlja, ne upravlja, ali ima uticaj, Tihomir Trišić, neki samoproglašeni novinar, urednik nekog aktera koji je po nalogu Demokratske stranke objavio, je vodio kampanju mesec i po dana protiv Milovića i protiv, možete da pogledate, vidjet ćete njegov intervju, Milović kriminalac, policija je mafija. I onda su se posle toga negdje izmirili. Ali sećam se vremena kad je akter jako dobro vodio kampanju za Srpsku naprednu stranku. Ko? Kad je akter, taj isti, vodio kampanju za Srpsku naprednu stranku u izborima. Čekajte, ali vi mislite da ja ne mislim da u Srpskoj naprednoj stranci ima bitang i ološ i ovog onog. Ja nemam veze s tim. Ja vam govorim, pričali, pitali ste o jednoj stvari, ja sam vam rekao. Aleksandar Vučić je predsednik vlade Srbije. Ja sarađujem sa vladom Srbije. Mogu da vam govorim o stvarima koje su dobre, koje su loše. Mogu da vam govorim o... A nemojte da me gurate u... Ne. Pitanje je kao stručnjak za medije. Recite mi kako je sad taj Kurir iznao da postao tu. Ne, ja vam kažem... Znači, uvek je bio plaćen, a sad došao neko drugi pa ga platio više. Šta se desilo? Ma ne, ista grupa ljudi upravlja Kurirom. Zato što postoje 3 ili 4 sudska predmeta gde bi vlasnici Kurira mogli da završe u krivičnoj prijavi i da se protiv njih vodi proces. Gde se to nalazi? U policiji. Gde se nalaze te prijave? Ko je taj koji tu prijavu može da stoni? A ko ih je štitio do pre nedelju dana? Do pre 2 nedelje? Ili vi tvrdite pre 3 nedelje? Ko je štitio taj isti Kurir? Dakle, koji ima iste te probleme i pre 3 nedelje? Pa isti ovi sa kojima i sad sarađuju. Isti ovi ljudi. Isti ti. Samo što su jednog trenutka oni mislili da će proći, kad su osetili da je njihova ugroženost u pitanju, onda su naterali Kurir da krene u upozorenje vladi. Oni tekstovi u Kuriru o mafiji, to nije upozorenje idemo u rat, nego je to poruka Vučiću, imaš 1000 problema,
pusti nas, mi ćemo da ostanemo. Oni ne puštaju svoja mesta, kako ne vidite, ne ide im se. Isto koji u ovoj državi je sve tako, kao i onaj predsednik Fudbalskog saveza. Ba svi su smenjivi, ovde nema smena. Ali ko se pojavi jače od Vučića, to vas ja samo pitam. Služili su Vučiću mesecima i godinama. I ko se sad pojavio... Ne, ali oni i dalje služe Vučiću, jeste primetili? Znači, pola novine... A kako onda prijete na bazi čega? Pa čekajte, ali kako to ne vidite? Vi ste imali dan posle smene, u petak u Kuriru, tekst da su ovi loši i tekst da su geniji. Imali ste Kosmajca, a imali ste i priču da nije Kosmajac. Znači, vi vidite da tu ne postoji uređivačka politika. Vi vidite da oni uništavaju novinu. Vi vidite da su tu na naslovnim stranama teme koje se... Koga interesuje u Srbiji da vidi na naslovnoj strani moju priču i Stevu Lilića i neke gluposti i neke... Koga to zanima da u Srbiji gleda i da čita? Dakle, oni su u potpunom haosu jer ne znaju više šta da rade. Vi imate danas, ako ste pratili danas... Juče je bio miting radikala sa 10.000 radikala koji su se skupili na mig, ne znam, Šarović ili ovoga onoga. To je poruka, ej, vidi šta mi možemo, 1.000 će biti 10, a imate i Beograd na vodi, divan grad. Znači, biraj i dalje je upozorenje, ajde da se dogovorimo, ajde da se dogovorimo. Ajde, nema potrebe da se svađamo, ajde da vidimo, dobro, možda smo pretarali, možda smo prešli granicu. Samo mi objasnite u stvarnosti kao uredniku novina, dakle, kako se to odigrava? Dakle, šta, Panoviću neko javi šta? Ne govorim ja o Panoviću. Bilo kome? Pa pričamo o Kuriru. Danas, u Kuriru. Dakle, ko javi? Kome? Ko javi uredniku Kurira, stavi sada miting... A stavi ovamo... Pa ne, oni, urednik, vlasnici. Evo, videli ste, pomirili su se otac i sin. Ko od njih, nije ni važno. Znači, šaljamo ti poruku. Možemo da kažemo, bilo je 10.000, to ti je poruka, no, pazi se, ali ovde imaš ovo Beograd na vodi, Angela Merkel, sve pozitivno, pa odlučuj. Mislim, kako to ne vidite? Da je to tako? Ne, samo me zanima kako to sada... To je borba za njihovo preživljavanje. Pa ne, ali nije to prvi put. Tako, da li postoji opasnost da Informer uradi to isto sutra? Pa naravno da postoji. Pa svi, što ne bi postojalo? Što ne bi postojalo? Pa jel se to nije desilo? Pa to se dešavalo. Pa šta je problem? Pa čekajte, to je bila... Kurir je bio novina Demokratske stranke, u kojoj je Homen sedeo kao komesar partijski ispred Demokratske stranke. I uništavali su Srpsku naprednu stranku. Dobro. Do pobede. Preko noći su se preokrenuli i počeli da ih brane. 15 do 11, idemo na predloge. I iz svih ovih velikih priča koje verujem da i dalje... Ja bih volao da su vam jasne, ali hajmo da vidimo šta radi priroda koja sve ovo pobije, dakle, bukvalno u 5 minuta jedne srede ili jednog četvrtka, što god mi pričamo za 5 minuta. Opa, gotovo, predlog broj 1. Bio je neki ko Pesića, neki ko Orasi, u početku. Neki ko kokošije jaje. Ko će ne znaš da vidiš, ja nisam znala, uplašila se, nisam znala ni šta se radi. To je naišao talas, smračilo se, magla naišla, ništa se ne vidi, grad je udario i to je samo tuko. Sve je polupato, nemđe stoku da zatvori. Crep je otišao, krave riču. Nije mi za poljoprivredu i to nekako će, ali samo da mi ne kaplje na krevetu da leži. Krenuo je taj neki nalet vetra koji je, verujte, iznenadio me u tom nekom smislu da mene je uspeo da podigne od zemlje otprilike nekih 40 cm sigurno, no 5 do 10 sekundi sam bio u vazduhu. Ja sam držala dete, unuče malo, sin je držao vrata, snajka držala prozor. Ne znamo gde ćemo, to čupalo je, strašno je bilo. Pored pucanja sa zemlje i zaštita iz vazduha, odnosno zasipanje gradonosnih oblaka srebrojodidom, da bi mi naletom aviona nad gradonosne oblake i njihovim zasipanjem jednostavno vršili dopunsku zaštitu na pojedinim zonama i tako razbili gradonosne oblake u startu.
život je takav, dakle, ovo je bila čista priroda, a onda ima loša vest, pa onda stiže neka dobra vest koja valja do čoveka. I kako li izgleda ovima iz ove oluje ova vest broj 2, koja je na svaki način dobra, predlog broj 2? After very useful discussions with the government of Posle dugih i napornih pregovora američke vazduhoplovne vlasti odlučile su da je Srbija zaradila status kategorije 1 koja omogućava direktne letove iz Beograda ka Sjedinjenim Državama u kojoj živi veliki broj američkih državljana srpskog porekla. Najteže korake smo prešli već 2015. godine. U drugoj polovini 2015. godine s ponosom mogu da kažem da ćemo iz Beograda leteti kako stvari sada stoje za Chicago, a borit ćemo se da letimo i za New York. Sad vidio sam da i kanadski ambasador želi da imamo direktne letove za Kanadu, ali već ovo je jedna izvanredna vest i govori o tome da smo nešto popravili, da smo nešto uradili, još mnogo toga je pred nama. I pogledajte opet ovaj užas zvani priroda. Taman, mi počeli smo da se pakujemo za Chicago ili za Bože zdravlje, New York, kada ono jedna nova prirodna stvar, skakavci stižu. Predlog broj 3. Kako izgleda najezda skakavaca u selima oko Kuršumlije? Koprivica je metlom branio psa, ali je iznenađenje bilo veće kada je primetio da je asfaltni put ispred njegove kuće potpuno prekriven skakavcima crne boje. Kuća kviči, lajma, hitno, nema jednog kviči. Šta mora bude? Ovdje tamo kada za njega roju. Brani se od ove, živine, šta je ovo, neka muva. Ne znamo šta je. Skakavac, koji zna, ja, šta je. Ide, mili, skače, ide po dvorištu, svukuda, od jutro to od nekad 28, ovde se na putu, sve brani, mama, ali džabe. Ništa ne mora se učiniti. Skaču, jedaju, znači će da mi bežimo. Na bazi toga što nisu biljojedi, nastaje strah kod meštana da ne znamo šta se dešava sada, pošto su mesojedi, onda postoji sad druga bojazan, ne za poljoprivredne kulture, nego i za ljude i za životinje. I na mestu broj 3. Odnosno da, mislim da smo već na 4. Opet stiže nešto što nikako ne možemo povežemo sa skakavcima koji su bili priroda, a ovamo šta je doneo život. Predlog broj 4. Predstavljen projekat Beograd na vodi. Želim da kažem da je ovo samo početak. Već krajem februara, najkasnije 1. marta 2015. krećemo u izgradnju prve A faze celog projekta Beograd na vodi. Mi ne pada na pamet da se povlačim ispred nečeg ovako čistog, nečeg ovako dobrog, nečega što sem onih koji imaju neku vrstu političke mržnje, pa to ne mogu da sakriju. Svi ostali su mogli da pokažu samo kroz svoj široki osmeh. Kada su u Luvru gradili onu piramidu, za koju ja i danas mislim da joj nije mesto tamo, ali su izgradili nešto lošije i ružnije, a mi umesto baraka, betonskih i asfaltnih baza, autobuske stanice i železničke stanice očajnog izgleda, gradimo spomenike, muzeje. Da, nemojte sad da se žalite kao nema gledalaca, pošto neću pustiti ni preostalih 4 predloga. Opet nisam uspela dovoljno uspešno da vodim i reklame i emisiju, tako da ćemo sad za 3 minuta završimo i da vidimo ono što nismo stigli. I dakle, to smo ponovili ne znam koliko puta i čini mi se da ako je pitanje otkud Vladimir Popović ovde, eto zato što je stvarno to utisak da Vladimir Popović se iz nekog razloga jako dobro razume u medije i iz nekog razloga uspeva da bude dobar sa raznim ljudima koji nam kroje život. I hajte vidimo sad kao vi kažete da niste savjetnik ni neformalni ni formalni, ali hajte da ova poslednja 3 minuta budete savjetnik.
Dakle, da li je normalno da ako neko posumnja, piše tamo Institut za javnu politiku, piše i da vam je oblast interesovanja i obrazovanje. Da li je normalno ako neko posumnja da Nebojša Stefanović je napisao najgenijalniji doktorat svih vremena, da se kaže da je to Miškovićev čovek? Da li je normalno ako Kurir sada prosto obrne politiku da smo svi koji nešto imamo da pitamo Miškovićevi ljudi? Kakav je vaš medijski savet? Kako da ne primimo stvarno tu zonu sumraka i neprijatelje sa dve strane? Dakle, da li je Mišković toliko moćan? Da li vi zaista mislite, kad vidite ove predloge, da ja dobijam pare od Miškovića, da postavljam pitanje kuda vodi Beograd na vodi, na primjer? Ne mislim da vi to radite. Naravno da postoje ljudi koji su kritični prema ovoj vladi Aleksandru Vučiću iz hiljadu drugih razloga. Ali takođe znam, ne mislim nego znam da je Mišković jako uticajan i moćan čovek i da je osvetoljubiv. Ja to najbolje znam, osetio sam to na svojoj koži i osjećam i dan danas. I da u puno situacija gde se pominje Mišković ima i tekako njegovih prstiju. Ali, ajde da kažem ovako, moguće je da postoji jedna vrsta trapavosti, ako ste to hteli da me pitate, na koju ovaj deo Srbije reaguje osjetljivije nego što reaguje ali jedan drugi. Ali ja vidim, pošto mi je ostalo samo još, čini mi se, minut, da vas pitam najkonkretnije. Dakle, ono što će veliki deo javnosti reći, pa neće ni, hoće ni zaista najveći cenzor koga pamtimo da sada priča o cenzuri. Ali ja ću vas pitati obrnuto. Ko je to, najveći cenzor? Vladimir Popović Bilja. Ja? Da. Dakle, a to mislite na vanredno stanje ili na šta? Ili što pa, sam pozvao gocu slušao telefonom? Da. Pošto to jedini... Time što ste pozvali... Pa to je jedini dokaz koji je o meni... Pitam vas stoti put večeri, zar je malo? Da li je malo što sam pozvao telefonom? Neko koga znam. Da pitam zašto si pitala Nebojšu Čovića otkud ja u vladi kad si sa mnom sedela mjesec dana? To je moje pitanje. Je li to cenzura? Pa kakva cenzura? Ali sad mi recite kao čovjek koji ima iskustva u tome. Dakle, da li zaista mislite da je argument da nema cenzure taj jer imate dokaza? Dakle, verujem da nije bilo dokazan i za vas, da cenzure je bilo. Ne mislim da je to argument, naravno, ali mislim i da je potpuno kretenski da je za cenzuru uzeto nešto što je očigledno bila necenzura. Mislim da je bilo mnogo pametnije i bolje da se oko nečega konkretnijeg i drugog raspravljalo. I verujem da bi onda i reakcija ove strane i vlasti bila drugačija. Znači, ti neki primjeri koji su evidentno bili primjeri koji su digli najveću prašinu, su očigledno stvari koje s vladom nisu imale nikakve veze. Na osnovu onoga što sam imao prilike, kao i vi, kao i svi drugi, da čitamo. Zašto nisu uzeti neki drugi primjeri, ako su postojali, a verujem da su postojali, eto, na primjer, da verujem da su postojali, i da bi onda situacija bila drugačija. Dakle, verujem da postoji ta vrsta trapavosti s jedne strane, a da s ove druge strane postoji i neka agresija pojačana i ne vodeći računa o tome šta nam je krajnji cilj. Ali ako ste sami rekli pre par minuta, pre desetak minuta ste sami rekli da je Pink jeste vladin, da Informer jeste vladin. Pričamo o Srbiji. Da. O Srbiji, da. I pa ste sad u toj jednoj, a imate pritom 70% podrške. Ne, znači, ali imate najgledaniju televiziju, nebitno kako je, imate, dakle, imate Pink. Ko ima? Imate, ne, vlada Crnog, govorim oni. Oni. I vi kažete da to imaju. I sebi dozvoljavaju i nervozu oko toga što se neko usudio da na blogu se ruga sa tim što je premijer spasavao dete u Feketiću. Jer to se zove nespretnost i se to zove cenzura? Pa ne znam da se zove, stvarno ne znam. Ne znam prvo da li se to desilo ili nije se desilo. Ali evo reći vam jedan primjer. Meni je drago što je sad ovolika prašina dignuta oko Peščanika i toga da je neko hakovao Peščanikov sajt. Ali zašto o tome nismo razgovarali u vreme demokratske vlasti i Vojislava Koštunice i Borisa Tadića kad Peščanik nije mogao da se sluša preko radija? Kad su bile smetnje kao ono, ne znam, tamo nekih 90-ih godina. Znači, išli su na neke frekvencije, sećam se ko je teo petkom da sluša, nisi mogao da slušaš na B92, nego si išao nešto bum ili tako. I to je trajalo mesecima i mesecima. Toga nikad nije bilo u javnosti. Dakle, mislim
da nije... A hoćete li stvarno da kažete kako su Svetlane da... štedile Koštunicu? Nisu. Ni Koštunicu, ni Tadića. Pa zato im je... Ne, smeta mi zašto se o tome u javnosti nije pričalo. One su to i tad pričale. One su to i tad ujutru kad kažu evo počinjemo ako neko može da sluša. Zato što su tad... došle ove velike promene za koje ste malo pre sami rekli da ste doprineli njima. Nije tačno. I da ste glasali nije za to. Nije tačno, nego su to naši. Znači, naši mogu da smetaju, naši mogu da rade ovo, naši mogu da rade ono, našima opraštamo. A ovo su njihovi, kod njih ćemo da vidimo prljavo na đonu cipele, a kod naših nećemo da vidimo panju oku. E, to je ono što mene nervira. Ali se generalno slažem sa ovim što ste postavili. Hvala vam što ste bili večeras. Molim. Hvala vama što, i izvinite, da. Ali verujem da nećete baš nešto mnogo da se ljutite to. Nema predloga i nismo čuli ni vas. A sledeće nedelje, poslednje nedelje, sledeće nedelje, dakle prvi put od kako je ministar kulture, prvi put javno vaš utisku nedelje na ovom mestu Ivan Tasovac. Jedva čekamo. Vidimo se u 7 dana. Utisak kao puna glava, mogu da budu obrazni. Utisak kao puna glava, utisini su...